evo izložba ove prikazuje ove crteže nastale u poslednjih par godina mog varaločkog rada. Inače sam ove završila fakultet likovnih umetnosti, smer grafika i ove, već duže vremena sam fokusirana na crtež. Radim kombinovanu tehniku i ova izložba prikazuje moj stvaralački opus u poslednjih par godina rada i izdvojila bih korsete, ženski veš, čipku i tako dalje. Znači, bavim se nekom ženskom temom i, i prikazujem ženstvenost kroz radove. Da li prvi put izlažete u Apatinu? Jeste, prvi put izlažem u Apatinu i prvi put sam ovde gost i mogu da, i da kažem samo reči hvale za ovaj divan grad i za ljude koji žive ovde.